Dragi čitaoci, dragi prodavci knjiga, izlagači, izdavači, poštovana gospodo iz organizacije ovoga sajma, meni je izuzetno velika čast što mogu da otvorim ovu 20. po redu svečanost knjige. Ovaj datum za vas, ljudi se danas po Srbiji malo i raspravljaju da li je Sveti Trifun ili je dan zaljubljenih. Ovde u Pirotu je dan otvaranja svečanosti knjige i to 20. po redu. Ova manifestacija vaša, ovaj praznik knjige je važan jako iz dva razloga, između ostalo. A to je zato što pokazuje da kultura ne stanuje samo u Beogradu, da kultura u Srbiji stanuje u svim gradovima njenim i da su kulture željni i tu kulturu čine svi njeni građani. Sa druge strane, pokazuje koliko je za opstanak jedne kulture, a i jednog naroda i jednog društva važan kontinuitet. Zahvaljujući pametnim ljudima iz uprave grada, iz institucija kulture, vi najbolje pokazujete da je taj kontinuitet u Srbiji moguć i ne samo kontinuitet da bude u nekim ružnim stvarima, nego ovako lepim i da ne bih dalje dužio, da vas pustim da uživate u ovim knjigama, da uživate u programu koji su organizatori za vas priredili. Želim vam srećan 20. salon knjige i grafike i proglašavam ga otvorenim. Hvala vam.